Vladimir Pavićević. Dame i gospodo, poštovana predsednice Narodne skupštine, gospodine Vučiću, građani Srbije, nema tu nikakve dileme, su vam dali mandat za pripremu programa nove vlade Srbije, kao i mandat da predložite ministre nove vlade. Danas raspravljamo o tome koliko je program koji ste pripremili dobar i u kojoj meri je dobar tim koji ste ovde predstavili. Ja imam tri primedbe, čini mi se dosta utemeljene u odnosu na i program i sastav vlade i bilo bi mi veoma drago kada bih čuo vaš komentar u odnosu na sve tri primedbe. Primedba broj 1. Gospodin Vučić je rekao da je pisao ovo izlaganje za danas jutros do 5 sati 20 minuta. Ekspoze, kao što svi znamo, sadrži program vlade, to je jedan važan i ozbiljan dokument i ja smatram da je trebalo da narodni poslanici dobiju tekst mnogo ranije, najkasnije da kažem dva dana uoči ove rasprave, kako bismo i mi imali priliku da pročitamo taj tekst, da napravimo jednu vrstu analize i da onda ova rasprava ovde na dan formiranja vlade bude mnogo kvalitetnija. Ja ne bih imao razumevanja, gospodine Vučiću, ni za jednog narodnog poslanika koji bi čitao taj tekst u 5 sati 20 minuta na dan kada se raspravlja o vladi, a kamoli za mandatara od kojeg očekujem da ima razumevanje i za to da se neki narodni poslanici, a ja mislim da bi trebalo svi to da rade, ozbiljno pripremaju za rasprave u ovoj skupštini. Saglasan sam da do sada nije postojala praksa da se ekspoze dobija mnogo ranije, ali ja mislim da takva praksa nije bila dobra. Ako je praksa bila loša, treba da prekinemo sa lošom praksom. I moje pitanje ovde, zašto? I vi, gospodine Vučiću, održavate kontinuitet nečega lošeg. Nadam se da u pitanju nije nespremnost za ozbiljnu raspravu povodom ovoga ekspozea. Druga primedba koju imamo ovde tiče se jednog principa koje ja mislim osnovni integrativni faktor svake savremene demokratske države, to je princip vladavine zakona umesto principa vladavine ljudi. U našem Ustavu Republike Srbije u članu 3 jasno piše da je vladavina prava jedno od osnovnih načela našeg Ustava. Ja mislim, gospodine Vučiću, da vi danas nastavljate vršenje vlasti, ne počinjete. I moj sud da ste se tokom vršenja vlasti u prethodne dve godine, da se ne vraćamo danas u dalju prošlost, da ste se upravo i vi lično često poigravali principom vladavine prava. I tu zamerku moram da vam ovde saopštim. Ja mislim da ste se često upravljali populističkim mehanizmima, delovalo je da vam smeta svaki posrednik između vas i naroda, forsirana su izuzetna svojstva vođe i sve to, po mom sudu, na štetu bezličnih pravnih načela koja se tiču i koncepcije vladavine prava. Evo i danas u ovoj skupštini. Vi ste se, ja mislim, dosta ovako zapovednički, misionarski obratili narodnim poslanicima Republike Srbije u Narodnoj skupštini, kada ste maltene skoro pa naredili da ćemo boraviti ovde dan i noć, kupat ćete se ovde, ovde ćete doručkujete, ovde ćete ceo dan da provodite. Ja smatram da to ponašanje predstavlja na neki način omalovažavanje i uvredu dostojanstva svih narodnih poslanika. Da ste narodni poslanik, verujem da bi predsednica Narodne skupštine vama izrekla opomenu na osnovu člana 106 Poslovnika Narodne skupštine Republike Srbije. Ja mislim, gospodine Vučiću, da to nije demokratija. Treća primedba koju imam, već sam rekao da bez vladavine prava nema demokratije, ali postoje još dva veoma važna stuba naše demokratije u Srbiji, koje ste prethodne dve godine, ja mislim, sami oštetili. Vi ste u svom ekspozeu ovde rekli danas da želite Srbiju jake srednje klase. Predložili ste i usvojili zakon kojim se direktno pogađa srednja klasa u Srbiji, odnosno ono što je ostalo od te srednje klase. Ne može sirotinja i ne može siromaštvo da bude nosilac demokratije. To mora da bude jak srednji sloj. Ali postoji drugi stub, ja mislim, koji ste oštetili. Taj stub odnosi se na slobodu medija. Mi ovde to možemo retko da čitamo, ali inostrani magazini, poput nemačkog Frankfurter Allgemeine Zeitunga ili Ekonomista, kažu sledeće.
Evo Frankfurter Allgemeine Zeitung kaže u Srbiji postoje ozbiljni politički pritisci na medije. I ti pritisci su zaslužni za to da strani investitori... Zahvaljujem.